I gledamo predloge za proteklu nedelju. Prošla nedelja je zapravo prošla u skupštinskoj raspravi o zakonu za zabranu iskopavanja litijuma i bora. Ova rasprava je bila zanimljiva zato što je u toku ta četiri dana otvorila još mnoge druge teme koje nam prolaze nekako ispod radara. I evo, idemo na predlog broj 1. On otvara razne teme, mogla bi jedna je u naslovu oko Mića se vrti, dakle kako bi izgledao svet kad se ne bi vrteo oko raznih Mića. Druga stvar je, predlagačica zakona Danijela Nestorović je tražila da se većina, odnosno da se svi poslanici izjašnjavaju i da, dakle, imenom i prezimenom kažu ko je za ili protiv. Mene bi jako zanimalo, to se naravno nije desilo, ali kako je glasao poslanik Miroljub Albijanić posle ovog govora? Da li je bio protiv ili je bio uzdržan ili je bio za? Bilo bi lepo znati. Predlog broj 1. Kako je rekao Niče, vreme je. Strasti su dostigle visok nivo, vreme je i ja da se obratim ovom uvaženom domu. Počeću vrlo jednostavno. Pre nekoliko dana ovde, mislim prošli ponedeljak, kad je očekivano da će započeti sednica o litijumu, sreo sam Ljilju Bralović, koja mi je rekla: Albijaniću, ako glasaš protiv ovog zakona, nećeš proći kroz Pranjane. Nekoliko vremena posle toga, možda 2-3 sata, javlja se Dragan Simović iz Gornje Dobrinje i kaže: Albijaniću, kako ćeš da se izjasniš? Sutradan javlja se Mileta iz Bogdanice i kaže: Albijaniću, samo me interesuje kako ćeš da glasaš. Dakle, kao da je najvažnije pitanje da se lomi oko Albijanića. Zašto galamite? Prošla nedeljna sednica nas je podsjetila i na večito pitanje: je li ima neko ko zna nekog ko je glasao za PUPS i ko je glasao za gospodina Krkobabića i na čemu se zasniva njegovo samopouzdanje? Predlog broj 2. Od 6. februara, kako smo se okupili u ovoj Narodnoj skupštini, upravo ova tema lebdi nad ovim domom i očekujemo, ako ne rešenje, onda odgovore na pitanja koja su pred nama. Pominjući da je ovde 126 poslanika koji čine pre svega ovu našu osnovnu koaliciju Srpske napredne stranke, PUPS-a, Socijaldemokratske partije, lobista i Rio Tinta, pokušava da proda kukavičje jaje. Niti smo mi lobisti bilo čiji, niti nameravamo da budemo. Kao što je rekla uvažena Marinika Tepić, za svakog čoveka ovde glasao je neko. Tako i za nas, kao poslanike vladajuće koalicije, i vrlo se dobro zna koji je taj broj. Ne zna se, zaista se ne zna koji je to broj koji je glasao za Stefana Krkobabića i za PUPS, kao što se ne zna ni koji je to broj koji je glasao za ministarku Đedović-Handanović. I kao što se ne zna zašto ne postoji jedan ekspert koji bi se zadovoljio time da ostane u vladi kao ekspert, nego se kandiduje za buduću Anu Brnabić, odnosno za budućeg lidera Srpske napredne stranke. Hajmo da vidimo ukratko kako se preporučila ministarka Đedović, predlog broj 3. Imali smo priliku u višečasovnom izlaganju da
čujemo malo i o biologiji, o hemiji, i o geografiji, o istoriji, ali nažalost nismo čuli ni valjane podatke, ni prave podatke, nego smo upravo bili svedoci da se kampanja neistina nastavlja u vezi ovog projekta i da apsolutno nismo bili u mogućnosti da čujemo ni jedan pravi argumenat zašto bi došlo do, odnosno zašto se predlaže zabrana eksploatacije litijuma i bora. Idemo na predlog broj 4. Dakle, da li imate poverenja u Ministarstvo unutrašnjih poslova i zašto se Ani Brnabić učinilo da nema ništa bitnije nego da sazna precizno vreme kada je poslanica Nestorović prijavila da su izbušene gume? Koliko se osjećate sigurno i kad se setite šta sve MUP nije uspeo da otkrije ovolike godine, a kojom brzinom je otkrio, čini se, prilično nebitne podatke? Predlog broj 4. Jutros, pre nego što ću da krenem u ovu skupštinu, zatekla sam probušene gume na svom automobilu i želela bih u tom smislu da se zahvalim svima onima koji misle na moje dobro, ali isto tako i da kažem da me to neće sprečiti da dođem, da govorim istinu, niti će me sprečiti... Niti će me sprečiti oni koji prisluškuju moj telefon. Čula sam da ste rekli da vam je neko izbušio gume na automobilu. Da li ste prijavili Ministarstvo unutrašnjih poslova? Ok, da reagujemo onda. Ko hoćete da bi mogli da reagujemo? U 10:36, 10:36 minuta sam sa mesta predsedavajućeg pitala poštovanu narodnu poslanicu da li je prijavila ovaj incident koji je rekla da se desio Ministarstvu unutrašnjih poslova. Čuli ste svi, poštovani građani, da je rekla da. Incident je prijavljen u 10:45 časova. Izašli su napolje i onda prijavili Ministarstvo unutrašnjih poslova. E, toliko o tome koliko kredibiliteta imaju, toliko o tome kako istinu pričaju i toliko o tome koliko ne lažu i ne varaju ovaj narod. Lažete i varate, i lažete i varate, i lažete i varate, i lažete i varate tri dana, ljudi. Ako smo već došli na taj nivo da nazivamo jedne druge lažovima i da to prolazi nekažnjeno, ja bih zamolila predsednicu Narodne skupštine, pošto je tako jako brzo saznala kad sam ja izvršila prijavu, a prijavu sam izvršila, da nam da 2 minuta sa naplatne rampe Doljevac. Jel možemo tako brzo da dobijemo i to? I idemo na mesto broj 5 i hajmo da vidimo otkud bilo čiji ugovori u tabloidima. Iako ministarki Đedović to nije dao notar, iako nije dobila sa mesta sa kojih ne sme da dobije privatne ugovore, da li je moguće da ih je zaista videla u tabloidima i ko je dao tabloidima? Predlog broj 5. Naime, Kokanović je sa drugim sugrađanima i bratom Zvonkom potpisao saglasnost i odgovorio pozitivno na predlog Rio Tinta za otkup imovine u Brezjaku na kome prihvata ponudu za useve voćki šumskih stabala gde se traži cena, navodim, a ovde piše. Kako su ti pregovori propali, a evo ovde možete da vidite dalje, i potpisnike, a to su javno dostupna dokumenta, znači ništa ne izlažem što nije javno dostupno. Ovo što ste vi uradili, porodici Petković, porodici Kokanović, se graniči sa krivičnim delom. Morate biti svesni da privatni podaci fizičkih lica ne mogu i ne smeju biti izneti u vaše, jel mogu slobodno da kažem, režimske medije, Informer, Kurir, razni tabloidi koji čeprkaju po privatnim informacijama građana, objavljujući ih, vi se smejete, vama je to smešno. Evo, izvolite, pogledajte, ukucajte na internetu, tražite, vidite, nisam iznala ni jedan
tajni dokument, ni jedan privatni dokument. Meni je fenomenalno kako je ministarka Đedović Handanović u stvari njih raskrinkala. Ali ovde je zaista prekardašila i od jutra su nekoliko navrata ministarka Handanović, mislila sam zaustaviće se, dakle žena koja uporno i dalje vadi imovinske, pravno imovinske odnose i podatke o privatnoj imovini ljudi, a koja na sebi nosi garsonjeru. Znači, juče malo zaista, veću garsonjeru, zaista da je ovo danas red. Vi malo zaista mislite da je ovo red. Kao jedna žena prema drugoj ženi. Žena koja proziva ljude. Ali moram da vas podsjetim da imam više radnog iskustva i radnih dana nego pola vas ovde u opoziciji, da imam diplome, tri fakulteta i da sam bila šef Evropske investicione banke. Tako da, ja mogu da vam pozajmim nešto od mojih stvari, pošto mislim da nosimo isti broj. I na mestu broj 6 Marinika Tepić otkriva presretnutu prepisku na grupi novinara. Hajmo da vidimo kako se uređuju tabloidi. Predlog broj 6. Evo, ja sam isto kao i vi našla na društvenim mrežama, u medijima, ali mnogo podrobnije, konkretne podatke, prepisku sa novinarske grupe prorežimskih tabloida, Novosti, Alo i ostalih, tokom velikih demonstracija protiv rudnika litijuma na Gazeli. Zove se grupa Teren Site Print, gde iz jednog centra, jasno nam je svima odakle, ide poruka svim medijima. Ajde, prestanite da šaljete stvari koje se nismo dogovorili. Mislim da vam četvrti put pišem. Trebaju nam maltretirani ljudi, nasilni demonstranti, bahatost ovi što protestuju takve stvari. Nemojte slati video slike protesta, osim u ovom kontekstu koje je napisan. Ne zanimaju nas veseli brojni protestanti, aman. Pogledajte obavezno imali nekog đubreta koje su ostavili, limenki, piva i slično. Tu je onda fotografija sa Gazele Dragana Đilasa i moja, pa kaže: ljudi, dajte ljude iz kolona, to šaljite, nemoguće da nema niko ko psuje. Vreme, gospođo Tepić. Vide se da blokiraju. Jel imam još jednu rečenicu? Ajte, samo požurite. I jedan od novinara kome je proradila savest, kome je neprijatno, kaže: većina ljudi koji protestuju su za blokadu i niko neće da daje izjave, niko ne psuje, niko se ne ljuti, ljudi stoje u kolonama, a kada čuju za nas, odbijaju da daju izjave. Hvala. Predlog broj 7. Kako je moguće da niko, osim svih, nije uspeo da čuje kad se poslanik Bakarec obratio poslaniku Ponošu rečima đubre ustaško? Predlog broj 7. S ove pozicije ne vidim ko je tamo i dugo vremena se mislio koja to žena se tamo oglašava. Neki kastrato glas čujem non stop. Molim vas da se ne vređamo. Zaista vas molim da se upristojimo. Nakon što je gospođa, ovo niste čuli, jel? Niste čuli, jel? Predlog broj 8, ovo je takođe zanimljiva tema. Hajde da vidimo zašto je poslanik Nove demokratske stranke Srbije i POKS-a, gospodin Dušan Radosavljević, dobio ovoliki aplauz i zašto ima mnogih kojima je, boga mi, i suza kanula na ove prizore. Predlog broj 8. O tome šta je Rio Tinto radio, ja neću da ponavljam kolege, ja ću reći nešto što treba narod prosto da zna. Nigde u naseljenom prostoru na planeti, nigde gde je narod, gde postoje vodni potencijali, to ne postoji. Tačka. Nema dalje. Dalje priče, bre! Idemo dalje. Pokušano je da se napravi, hteli su u Americi, u Nevadi, da naprave jedan, ovo je ključno, molim nevore, da ne zaborave da zabeleže, da se napravi jedan rudnik, ali studijom je dokazano da loše utiče na tetrebe.
Prema tome, srpski narod je na nižem nivou, te treba. O, ko to želi, ja neću ništa drugo da kažem. Ja vas molim da jednostavno svako po svojoj savesti odluči. Neću da apelujem na nikog, svako će svoj život nositi i svako će pred narod izaći. Ja hoću da se čista obraza vratim u moju Mačvu ponosnu, ovo ona sluša, i da kažem, ja sam stao da vas zaštitim. Više nisam znao, više nisam umeo. Vas molim, iz vladajuće strukture, hvala vam kolege, hvala vam, budi ponosna Srbijo, imaš ovakvu opoziciju, i monarhiste, i leve, i desne, bravo Srbijo, evo šta imaš, ovo imaš Srbijo, ne brini za budućnost, živela Srbija, raskolnika, lepa, bravo, živali na noga jeta, gledamo. Nastavljamo sa listom govornika posle ovog teatralnog nastupa. Reč ima dr. Branko Vujković. I da vidimo na mestu broj 9 jedan nastup koji pa niko nije opisao kao teatralan, više je bio ovako vrlo iskren, predlog broj 9. Ako nastavite na ovaj način, a jasno je šta su vam namere i ciljevi, od Srbije neće ostati ništa. Zato vas molim, još jednom se saberite, a ja vam samo kažem, čak i ako se ne saberete, nećete kopati. Poštovani narodni poslanici, je li to bilo to od energičnog nećeš kopati ili možete još malo? Mislim, bilo je samo 2-3 puta i niste baš ni svi. To je bilo to. Dobro. I pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona na čelu, a s obzirom na to da su amandmani podneli... Dajte mi, daj. Ne? Brže, brže. E pa dobro, idemo na poslednji predlog. Hajmo da vidimo kako se vrh vlasti stvarno baš nekako dobro šali. I da vidimo kako je nasmejao i sebe i druge ministar finansija Siniša Mali, predlog broj 10. Poštovani putnici, govori kapetan Siniša Mali, dobrodošli na let u bolju budućnost, dobrodošli na let Expo 2027. Hajde, polećemo. Hvala puno, ali možda je bolje da svako radi svoj posao. Hvala lepo, dobrodošli.